došli u još jedan novi video. Danas ćemo pričati o negi kože, temena, odnosno glave i lica. Imam jedno, pa nije gadno iskustvo, ali može se tako nazvati. Pre jedno dvije godine, pošto je moja crna kosa. I htjela sam da je farbam u ombre. I naravno, niko od frizera nije prihvatio, samo jedna devojka, odnosno žena. I ona je meni izvadila te pramenove i naravno, ja sam vidjela posle dužeg vremena da mi je kosa skroz uništena i da je suva i da nikako ne mogu da je oporavim. I evo, prošlo je dvije godine i oporavila sam nekako kosu. I dalje je pri krajevima suva, naravno, jer mi je pri krajevima ostala još malo ova boja od plave. I htjela sam da vam kažem kako sam ja to oporavila moju kosu, na koji način. Dakle, koristila sam ove šampone Afroditine. Trenutno koristim ovaj šampon Afroditin, dakle on uklanja masnoću i perut. I koristila sam ovaj od koprive, on je za sve tipove kože. I naravno, probala sam pre toga i ove šampone na bazi hemije, naravno. Međutim, to jedno vreme pomogne, ali posle toga ništa. Meni je trebalo nešto što će trajno da mi oporavi kosu i naravno probala sam i maske. Ova je jedna od najboljih maski, po meni. To je ova Kalos Cosmetics. Meni je to frizer moj, Aca, preporučio. On je jedan od najboljih frizera ovdje u gradu, u Lazarevcu. I on je meni ovo preporučio. Dakle, kada operem, znači dva puta kosu sa šamponom i kada isperem, onda nanesem ovu masku. I ova maska je, čini mi se, na bazi makadamijevog ulja. Ima omega 6 kompleks u sebi i mislim da ima arganovog ulja. I meni je to zaista prijalo za kosu. Dakle, posle dva puta pranja šamponom, onda na mokru kosu nanesemo ovu masku. Ja nanesem masku. I onda držim je nekih, pa može da se drži nekih 20-30 minuta. Ovdje piše 10 minuta, ali ja duže držim jer nešto uz to radim ili sam učila dok sam išla u školu ili nešto tako nešto uvek radim. I onda je isperem, ali pazite, kada je nanesem, ja je nanesem skroz do temena. Prvo je nanesem ovdje pri krajevima i ona se, ono što mi je ostalo na rukama, ja to uzem i skroz do temena nanesem i onda očešljam i ostavim da stoji tih 20-30 minuta i posle toga isperem. E, kada isperem, onda malo je prosušim peškirom i uzmem ove kapi, Pantenove, ne znam da li vidite. Fokusiraj se kamerom. E, te kapi sam ja kupila, odnosno ulje. I onda je naravno osušim fenom. Nekad kad imam vremena je isfeniram, ali ne želim da
puno oštećuju kosu i onako je suva, ali sada u posljednje vrijeme nije toliko jer koristim to ulje i vidite koliko mi je porasla, kolika je bila, bila je Do bot. ramena. Da. I baš je porasla. I eto kako ja, na primjer, negujem svoju kosu, a sada će vam i Anđelina ispričati jer ona nema baš slično iskustvo, ali ima nešto što vam može reći u vezi njenog tipa kose. Šta bi rekla za tvoju kosu? Zakon. Pa mislim, ti imaš poprilično kosu koja se posle 2-3 dana izmasti. Da, pa ja mislim da to zavisi od šampona koji sad trenutno koristim. Ali u principu perem je skoro svaki drugi dan zbog masnoće, ali imala sam iskustvo da imam peruti dosta. I onda sam uzela, kako se zove šampon što mi je dao? Ja mislim da je neki koji se nalazi u DM-u, Nemački je. nemački, da. Nemački. I na bazi je kao wash and go, ali nekako Aha, je, slično da. je. Možda ćemo vam u nekom od sljedećih videa Eto, mogla pokazati. sam ponoviti. Da, dobro, nema veze. A što se tiče moje kose, pa iskreno, retko kada je peglam, suši me, ono, isto kao i Nataša, peškirao mi posle, ili je pustim sama da se prosuši, ili, ono, Kad je što se leti. tiče, da, leti Da. pogotovo. Onda, što se tiče suve kose, koristim isto masku. Moja maska je od kokosa, nisam je ponela, nažalost, ali to je kokos i mislim da je med. Tako nešto pomešao. Od kog brenda? Med? Mislim, brend Ma ne znam koji. u Liliju si uzimala. Ne, u demo. U demo, eto Sa ga. sve. Možda je balerina. Eto. Balerina je sigurno. I kako se zove? I što se tiče farbanja, nisam se farbala nikad niticu. Za sad. Ošišala se pre koliko, mjesec dana. Evo. Man. Evo kako je njena Dva kosa. meseca. Da. Sigurno i mekana je, nije oštra. Nije suva od kad koristim. Ove kapi. Da. Pa I ne bih preporučila da se niko farba. Po meni ne bi trebalo sad. jeste. Inače, ja sam se pokajala što sam se farbala, jer ne samo da oštećujete svoju prirodnu boju i kosu, nego jednostavno to se posle nekoliko meseci primećuje i kad je operete i kad bukvalno ne priliči vašem tenu, to jest mom tenu bar, jednostavno nisam ni navikla, niti je iko od mojih poznatih ljudi, moje familije, nije niko navikao na tu boju kose. Svi su mi rekli, zašto si ispržila kosu? Ja nisam Bukvalno. ispržila. Izgorela. Da, ali jednostavno shvatila sam da je to bila velika greška i naravno da je neću više nikad I naravno da se farbati nećeš farbati, da. dok ne osedim. A kad osedim... Ja sam već počela. Ja. Da, ona ima možda dve, tri sede Ne, ili ima više. više, desetak sigurno. Pa I to ja... pozadi, a napred ima možda tri. Pa to. Ali ja jednostavno ne želim. I moja nije ni crna, nego je nekako kestenjasta. Brown, ne Kao znam kako moja. da... Ali moja je Možda malo tamnija. tamnija, da. Moja je tamnija. I tako da ljudi, eto, mi vam preporučujemo da se ne farbate, da negujete što više Da se možete... šišate redovno, to Da. je najvažnije. Znači, krajevi su po meni najbitniji. Da vam ne bi procvetali Da fazon. bude zdrava kosa, da može zdravo da Jesne, ja sam, raste. na primjer, pustila prošle godine, to je bilo katastrofa do dupeta. I Da. videla si. Znači, to je bukvalno procvetalo kao slama da je. Znači, i onda bukvalno šišalo ovako dovde i
Pa da. Propastila, znači na... šišala. Jel jeste u junu? Jeste. Jeste u junu ili u maju? Mislim da bi u maju. Maj, kraj maja je bilo. Ono da pred ove ispite budem da ličim na žensku, žalim se. Porasla mi je bilo baš koza jer... Ja sad trenutno ličim na žensku. Da, jer ja na primjer nisam se dugo bila šišala. Bio je možda novembar i onda sam tek u maju jer je bila i korona. Koja se izgleda sada ponovo da nije radio frizer. I on je imao dosta, on je uvek prebukiran, moj frizer. Moraš na mjesec dana da se najaviš, hvala, da bi mogao da dođeš na šišanje. I on je da samo jednom bila. Eto. Ali ok, šiša. Sad sam kod neke druge, ali mislim devojka, mlade. Drži salon, a i ovaj, kako se zove, šiša. Ali ono... Pa ja jednostavno htjela sam, ono, kodaci su, mislim, nije od uvek. Ovo je već možda treći, četvrti put kako se šišam kod njega, inače sam bila kod još jedne frizerke. Ali, ovaj, primetila sam da je on precizniji i da mnogo bolje neguje kosu i daje mi neke bolje savjete u vezi ovaj, negi kose nego ostali frizeri. Jer ostali frizeri, eto, imaju posao, njihov posao je samo da te ošišaju i ništa više. Jedno čekaj kad će da te se otarati. Frizerka, ja sam htjela da uradim, da se ofarbam, bukvalno. Isto, ja mislim, pošto mi je sestra rekla u crno roko, ono... Ne bi to ne priliči. Stajalo i ja pitala frizerku, ona mi je bukvalno rekla, kaže, ne, tebi to ne priliči, a i uništit ćeš kosu. Da. I onda nisam. Jeste. E, a sad što se tiče negi lica. Što se tiče negi lica, moje lice, pa ja ne znam kako da ga definišem. Nekad je suvo, a sada kada je toplo, mislim kada je već dolazi ovaj, toplije vreme, ništa, šta radim? Ujutru i uveče operem ga dav se punom i onda uzmem Niveinu. Niveino mleko za telo, on je nevjerovatno, ali ono da, baš dosta pomaže, jer sam uzimala, znate već u prvom videu, ako nije pogledao, pogledat će. U prvom videu vidite da kožu, pre nego što krenem da se šminkam, koristim Niveinu, ali onu hidratantnu kremu. Ali izgleda da provalila sam da ta krema meni godi samo zimi. Da, samo zimi. Ne godi mi kad je leto. Ovo mlijeko za telo inače najviše koristim uveče pred spavanje, a ujutru uzem malo samo koliko da natapkam da mi ne bude suvo. I to je to. Što se tiče maski, da, uzela sam maske za lice. To su ove Avonove maske. Evo ima i druga. I pokazala sam vam u prošlom videu, još uvijek ih nisam iskoristila i planiram da ih iskoristim. Da, to je sa krastavcem. Da, i ovo je nešto aloja. Da. I pamuk, nešto kao. Da ih probamo. Da, i da ih probamo, da ih isprobamo i onda ćemo vam reći. Još nešto sam htjela da najavim. I da završim sa ovim... Ne, čekaj, sam imam ja nešto da kažem. Da, imaš i ti. Pa, što se tiče nege lica, isto je, pošto si mi ti to rekla. I ovaj, hoću da kažem da sve bukvalno preparate koje ona koriste, imamo slične, ali mi je ona, na primjer, rekla to nešto što će meni, na primjer, pomoći i za kosu i za lice. I onda mi je dosta pomogla oko tome i mislim da bi trebalo... Pa to? Toga. Da. Mislim da bi trebalo da... je poslušate što se tiče toga, mislim, probajte, možda vam i pomogu. Što se tiče njenog lica, ona pred ciklus stalno
kopka te nazovi buboljice. A ima i naravno neke ovaj, kako se zove one koje još nisu zrele. Potkožne. Potkožne, e da. Da, i ona to stalno čačka i pravi rane. I ovaj, a ja inače kad, pre nego što dobijem, meni jeste lice, ono, pojavi se dve, tri buboljice, ali ih je ne čačka. Ali dve, tri, meni jedno deset. Da, ali ne valja. To ću ja ti kažem. Ne mogu, nerviram se i onda meditiram. Jednostavno, treba da gledate na to da... jednostavno, kada je u pitanju nega lica, to bi bilo isto kao kad biste vi 10 dana zapustili svoju kožu temena, odnosno glave. Kad se ne bi, znači, 10 dana kad ne bi prali kosu, na šta bi ličilo ta kosa? Ni na šta. Jednostavno, morate svaki dan da negujete svoje lice, jer to lice zapravo opisuje vas, opisuje kakva ste vi osoba. Jednostavno, pustite da sve one brige koje vas trenutno muče, ne obazirite se na njih, jer se to sve na lice posle odrazi. Jednostavno ne. Pokušajte... Nemojte nikad da vas smrzi da negujete kosu ili lice. Pokušajte da mislite što pozitivnije. I onda iz duše zračite što pozitivnije. Ne dajte da vas nešto jednostavno obuzme, da ste u stresu. Jer što više ste u stresu, to više se odrazi na lice i na buboljice i na sve ostalo. I bude nasmijan. Jeste. Uvek budite nasmijeni, jer danas biti pozitivan, to je teško, ali morate da se jednostavno obazirate na budućnost i da uvek gledate da budete pozitivni. Dragi moji gledoci, vidimo se u sljedećem videu. Pozdravljam vas puno i ljubim. Ćao!